Pričamo malo o sportu. Milan Vujasin, prvi čovjek kluba Panter, moj današnji gost, pa ćemo nekako ovaj razgovor u nedeljnom popodnevu da počnemo o sajmu sporta koji je prošle nedelje održan u Beogradu, gde je klub Panter imao, pa moram da kažem, zapažen nastup. Milane, dobar dan i dobrodošao u nedeljnom popodnevu. Dobar dan, hvala vam što ste pozvali. Također dobar dan našim dragim gledaocima. Da, mi smo prošle sedmice bili na sajmu sporta tri dana. U ime Jiu-Jitsu Saveza Srbije, moj klub je i vršio prezentaciju, pošto imamo, tako malo da se pohvalimo, imamo najbolju ekipu i boraca, a također i momaka i devojaka koji rade te takozvane duo sisteme, odnosno prikaze kate samoodbrane. Tako da je nama i ta čast pripala da mi već četvrtu godinu zaredom prezentujemo ne samo jiu-jitsu kao veštinu, nego i naš Jiu-Jitsu Savez Srbije. Na jedan dopadljiv način prezentujete svoj rad. Nije klasika, nije ono kako to rade drugi klubovi. Vi ste to zaista dobro osmislili. Naši gledalci, oni koji prate gradske manifestacije, to dobro znaju. Ispratili su vas i kroz ono takmičenje. I svaka nova generacija koja dođe, vidim da se raduje toj ekipi prezentera da predstave sve ono čime klub raspolaže. Tako je, mi to radimo stvarno efikasno, onako u našem žargonu kažemo ekstremno, iako možda nekada nekome to deluje i na prvi moment da i nije tako, međutim kad vide da to stvarno se udara i da to, što kaže, bili smo prisutni tu i videli da to oni stvarno padaju dole, da to puca, ali naravno bez ikakve opasnosti jer su dobro svi utrenirani, uvežbani, onda to doživljavaju kao jednu realnu veštinu i efikasnu veštinu, što i jeste. I naravno i to privlači neke nove naraštaje. Baš nedavno smo imali i neku tu konstataciju kako dolazi neka smena generacije. Naprimjer, unazad 2-3 godine smo imali baš mnogo starijih koji su se upisivali u klub. Sada imamo veliki broj dece koja nam se upisuju u klub. Jer od jiu-jitsu mi počinjemo već da radimo od 6-7 godina. Od 7 već ono, ali pre toga dolaze i mlađi i onda smo napravili tu mlađu grupu koja već 5-6 godina funkcioniše odlično. Isto ste i vi bili upoznati sa tim i uvek ste pratili naše manifestacije, vaša televizija, a to je da krećemo kao kroz neku školicu poligona spretnosti i onda ta deca polako kroz tu školicu uče naravno i elemente borilačkih veština i posle se prebacuju na nešto ozbiljnije. Naravno, nikada nije uslov da ta sva deca koja dođu da treniraju kod nas u te male školice, da moraju da se bave sa jiu-jitsom, judom, brazilskom jiu-jitsom ili nešto. Jednostavno odu i na košarku, na futbal, na nešto drugo. Ali ono što je meni kao treneru veoma važno, to je da smo napravili od njih nešto. Znači da smo ih uveli u svet sporta, zdravog života, fizičke aktivnosti, da imaju tu koordinaciju pokreta, orijentaciju u prostoru, pa onda da smo uradili neku prevenciju koje su danas baš izražene. Imamo, na primjer, veliki broj dece sa kirivom kičmom, znači kifoza, skolioza, londroza, onda vamo imamo spuštena stopala, gojaznost i sve. Znači, samim radom u klubu mi to sve gledamo, pratimo, edukujemo ih i ta deca se naravno i menjaju i ulaze u svet odraslih kroz sport. Znam da se radujete svakoj nagradi, svakoj medalji, ali ste se vi nekako pretplatili na prva mesta i ove lepe informacije stižu sa raznoraznih takmičenja. Gde god odete, uvek se vratite sa mnoštvom priznanja. Da li je to takva situacija i sa drugim klubovima u Srbiji ili je to, recimo, situacija samo sa Panterom? Pa, mogu da kažem da smo možda imamo jedno dva kluba u Srbiji, u našem savezu, Jiu-Jitsu Savezu Srbije, koji ovako prolazimo možda sa velikim brojem medalja. Jedan od ta dva kluba smo mi. Mislim da trenutno vodimo prvo mesto po osvojenim medaljama. Ono što je najvažnije, što moram da kažem, da smo prošle godine imali 10 prvaka države u svim kategorijama. Ove godine imamo 12 prvaka države. Taj broj raste. Tako je, porastao je. Tako da sam na osnovu toga od tih prošlogodišnjeg rezultata su ove godine, početkom takmičarske godine,
kalendarske postavili mene za jednog od glavnih trenera u našem Jiu-Jitsu savezu, što je meni velika čast i prihvatio sam tu obavezu, jeste mi naporno, ali imam što kaže informacije oko svega, znači šta se dešava, pravila, gde se ide, tako da imam kompletno iz prve ruke obaveštenja šta se dešava u Jiu-Jitsu, uopšte svetu, u sportu i odmah to mogu da prenosim svojim učenicima. Kod vas u klub su uvek dobrodošli i devojke i momci, za sve imate određene programe, samo oni treba da budu zainteresovani, kako ste rekli, da ih uvedete u svet sporta, a oni kada se zaraze sportom, ostaju u sportu do kraja života. Pa da, mi kod nas u klubu stvarno imamo veliki broj, mogu da se pohvalim da smo možda jedan od najvećih, da ne kažem najveći, ali da smo jedan od najvećih klubova borilačke veština u gradu. Sada trenutno brojimo, ja sam mislio da imamo 90 i nešto članova, međutim, baš sam sinoć, onako se, posle snimanja i vaše televizije koja je bila gost u našem klubu, pogledao i da taj broj prelazi preko 100. Znači, od male dece do ovih najstarijih. Tako da stvarno mogu da se pohvalim da je to jedan veliki uspeh, ali to je samo zato što imamo neki, da kažemo, poseban sistem rada, dejstvujemo kao jedna porodica, svi smo isti, niko nema nešto da može da se tu odvaja, poštujemo pravila, kodekse, te etiku kluba i tako funkcionišemo, radimo, znamo ko je ko šta radi i tako da funkcionišemo, stalno organizujemo, pravimo neke rođendane, žurke u klubu, proslavljamo, deca donose stalno nešto stariji i tako se družimo. Tako i počeli su i ovako privatno da se druže svi, da izlaze svi zajedno u gradi. A i rezultati koji su vidljivi govore o tome koliko se ozbiljno i kvalitetno radi u klubu Panter. Naravno, naravno. Moram stvarno da priznam da je jedna ozbiljna ekipa i ja i moji asistenti koji su crni pojasevi, to su moji učenici koji su već 12, 13, 14, 15 godina i više u klubu koji treniraju od malih nogu. Nadam se tako da ćemo isto također i od ovih sada generacija koje dolaze da izvučemo isto neke nove trenere koji će jednoga dana da rade i da vode zajedno sa mnom dok god ja mogu taj klub, a ako ne, posle neka oni nastave sami, neka otvaraju i svoje klubove. Meni je važno da se deca bave sportom, da treniraju također u našu veštinu, da nam budu zdravi. Vidite kako je danas vreme. Ja uvek onako kažem da je danas najvažnije sačuvati zdrav razum i zdravlje i da pravimo zdrave članove društva. Milane, hvala na učešću u emisiji. Hvala i vama što ste nas pozvali.